ponovo. Yeah. Da, konačno. U stvari nije baš konačno, juče sam bukvalno streamovao. Samo treba da se ovako ponovo povećam, da ne vidite ove crne linijice, to me jako živcira, zato što ne mogu da igram u full screenu dok streamujem jer nemam dva monitora i onda moram uvijek nešto da podešavam, tako da sada će da počne ljudi bukvalno sada u ovoj sekundi. Malo ćemo da pomerimo kameru ovako. Čekaj. Da me lijepo vidite. Šta? Šta čekam? Na kratko, samo čuti. Okej, čutim, ništa ne govorim. Šš. Ne znam šta Daki radi, vjerovatno nešto veoma važno za čovečanstvo. Ne sviđa mi se ova pesma u pozadini. To, započeto je, to je to. Započeto. Radi live? Radi. S kim si u live-u? Kako ne znaš ko sam ja? Ne znaš ko je Daki MC? Pa ja ne znam. Sad ću shareujem live da napišem. Inače, kod mene će live poslije da bude. Znači, sada igramo Daki i ja live i onda tačnije... kako to da kažem? Sada smo Dakija live i posle mog live će biti kod Dakija na kanalu, tako da svi... A fuck, tagovo sam pogrešnog Daki MC-a na mojoj stranici, okej ljudi. O ne, izvinjavam se, ovo nije trebalo da bude tako. Samo ću da ga editujem, Daki MC. Sada sam tagovo dobrog Daki MC-a. To je to, znači sada možete da mu lajkujete stranicu koju još uvijek niste. Okej Davide, možemo da počnemo, da objasnimo ljudima o čemu se radi, šta ćemo igrati i tako dalje i tako dalje, može? Samo čas da shareujem da si započeo live. Ok, može. Inače, ja ću vama da pričam šta radimo sada, zato što ste vjerovatno malo zbunjeni. Ovdje smo Daki i ja na jednoj mapi, koja... Kako da vam tačno objasnim, onako da svi razumete. Znači, moramo da pređemo neki parkur, ali ne možemo da pređemo sami. Znači, mora neko da nam pomogne. To ćemo se pomagati međusobno. Znači, kako bi skočili neki... Kako bi preskočili možda, na primjer, neki veći blok koji ne može da se preskoči. Na primjer, Daki skoči, ja ga udarim, on preskoči, klikne neki button, uzme nešto i tako dalje. Znači, vidjet ćete o čemu se radi, jako je teško objasniti. Sada ste vjerovatno svi u smislu, Dex, da li ti uopšte znaš šta si upravo rekao? Kada vratiš ovaj snimak i kada budeš poslušao sebe, mislit ćeš da si pao s Marsa. Ali, okej, znači, idemo, Davide, da igramo ovo. Samo da vidimo, pravila, PvP uključen, difficulty peaceful, loud command blocks, čekaj. Slušajte Dakija, Dakija morate slušati. Difficulty. Inače tu smo testirali da vidimo da li mapa radi tako da je chat malo ispaman. Difficulty, loud command blocks, da, Minecraft 1.10.2, tu smo i game mode 2, Minecraft, obojice smo game mode 2, to je to. I sve radio što treba. Možemo krenemo. Možemo da krenemo. Ok, znači kao što vidite ovo je prvi level i kada dođemo ovdje moramo da preskočimo. Vjerovatno ćemo sada umreti ako skočimo ovdje dole. Daki, pokušaj da preskočiš. Up, izvini. Da. Izvini. Znači sada sam gurno Daki, on je pao dole. Moramo nekako da smislimo način da se prebacimo. Znači, Daki ti kada trčiš ja ću te u skoku udariti, ok? Znaš šta, stani ovdje. Okej. I čekaj da prođem. Dobro, gledat ću ti na F5 onako i čekat ću da prođeš. Ali, znaš što je najbolje možda čak? Šta? Spamuj klik, spamuj klik. Samo sekund. Mislim da je muzika preglasna. Sad ću da vidim. Okej, sada je u redu. Sada je vjerovatno u redu. Znači ja ću samo kliktati, ti prelazi. Samo spamuj. Okej. I, jesi prešao, fuck, za malo. Tako blizu sam bio, ajde, okay. Nastavi, spamuješ. Opet, ne, imam bolju ideju. Fuck. Bolje ovako, fuck ne, okej, okay, aj ponovo. Inače, vjerovatno će nam trebati nekoliko puta da pokušamo da pređemo mapu. Okej, okay, znači sada je Daki prešao i tamo piše Fishing Rods. Sad ja tebe da ti... treba da upecam da te povučeš. I da me povučeš, nemoj još. Znači, kada budem bukvalno došao ovdje pored bloka, ti me povuci. Ajde. Znači, kada bukvalno samo što ne padem. Sad! Fuck, kasno si uradio. Ja mislim da mora, kad si u najvećoj brzini, čekaj. Ajde, znači zaleti se. 3, 4, sad. Ne radi. Čekaj, nisi me uopšte povukao, znači bukvalno me ne povučeš. Ajde, povuci me sad. Vata što sad neće. Evo, hoće neki put neće. Čekaj, znači, ajde sad, znači neću skočiti. Fuck. E, to treba da se desi, znači ne treba da skočim. I sad me povuci. Kasno Daki MC. Ne može, čekaj. Na, kreni. What? Znači bukvalno samo se... Čekaj, te makar povukao. Ne, uopšte me nisi povukao. Čekaj, vidimo chat, možda ljudi znaju tačno što treba da radimo. Ljudi, pišite u chatu kako treba da pređemo ovaj deo. Znači, kada me Daki povuče, da li ja treba da skočim ili u letu nešto? Znači, napišite u chatu da vidimo šta vi kažete. Kako bi ovo mogli da pređemo na najlakši način? Okej. Ajde Daki, pokušaj još jednom. E da, imam ideju. Ajde pokušaj da mi baciš taj fishing rod, što ti možeš maksimalno, beskonačno onaj fishing rod da uzmeš. Pokušaj da ga baciš. A ne znam zašto uopšte da pokušaš da mi baciš, ne znam šta bi uradio sa fishing rodom. Ne mogu da dobacim ovo. Nema veze. Ajde pokušaj da me uhvatiš. Okej, da vidimo šta kažu. Morate povući kad skočiš. Okej, hajde pokušamo. Znači, ja ću stanem skroz ovde. Dobro, 3, 4, sad.
What, zašto mi nisi povukao? Jesam, ali nije se detektovalo, čekaj, aj ponovo. Skok! A, meni sad bukvalno izgleda kao da ti pustiš onako fishing rod. Ne, ja povučem, ajde. Opet. Ajde povuci me, desni klik. Vidiš da se ništa neće. Ne desi. Neće, e sad hoće. Okej, sad znamo da hoće. 3, ajde. 4, sad. What the fuck? Kaže da stavimo game mode 1. Ne, nećemo. Ne, sa strane treba nešto. A, ne može sa strane. Ne verujem. Ha, da, zašto je ovdje nevidljivi blok? To su nevidljivi blokovi, da. Da. Okej, dobro je ovaj chat, znači svi pišu sada ajde, sa strane. Ajde ovako, skočit ću i ja i ti u isto vrijeme, ajde. Okej, 3. To baš nije pomoglo, ajde, 3, 4, sad, povuci me. Za malo, okej, ovo je bilo jako blizu, znači, treba da me povučeš kad sam na sredini. 4, sad. What the fuck? Sad sam ja krenuo unazad da trčim. Čekaj, ja šta ako bi ovo uradio? Neka te povuče pa nek krenu unazad. Stani, približi se. Okej. I nemoj da se mrdaš, Okej. I gledaj sad. Isto je. Jesi ti jače povuku ili? Ne, isto je, bukvalno. Okej, onda neću, ajde ovako samo. Više skoči. Ajde, zaleti se sad. Ovo uspjela sigurno. Za malo! What? Samo pola bloka je trebalo. Samo treba budem ovdje, na ovom bloku. Okej, uhvati me. Povuci me jednom za svaki slučaj da testiramo. To je to. Naš koliko blizu. Da. Okej, to je to. Znači, gotovo. Imamo ovu rundu sad. 3, 4, sad, povuci me. To je to. Okej. Sad znamo što treba da se uradi. Znači, treba što dalje da se povučeš. Okej, šta je ovo? Treba da... Čekaj, pomeri se sa podesne ploče. Ja izgleda tebi gasim i ti meni, ajde da protrčimo zajedno. Treba da protrčimo zajedno, treći sad, okej, ja sam protrčao. To i ja sam. Nice. Sada šta bi ovdje trebalo biti? Ajde idemo samo dalje, meni se čini ko da ja mogu prođem. Ne, ja ne mogu, jel ti možda prođeš? Mogu skroz ovdje. Ajde prođi do kraja koliko god možeš. Čekaj, ovdje treba da se... Čekaj, pa da, ajde prođem do kraja, ovdje sigurno ima nešto. Okej, znači samo prođi. Ovdje ima neka potisna ploča skroz na kraju. Meni se ništa ne otvara. What? Okej, ajde, jel ima nešto tu još? Ovo? Razbilo mi se, imam put. Stvarno, evo. Da, okej, već smo gotovi ovaj drugi level. Okej, ovo nije bilo toliko teško. Da. Sad smo... Wow, ovo izgleda komplikovano. Šta se desilo, ja sam mrtav. Ne smiješ da zgaziš. Čekaj, ajde, ja ću na tvoju, ti na moju zgazi. A ne, ovo je obično kill. Aha, to je kill kao. Znači, treba valjda da pređemo ovdje ovako. Aj mi boostuj. Ja tebe da boostujem, okej. Ti kreni. Ne, vidi, potisne ploče, ima tamo potisne ploče, možda treba na potisnoj ploči da skočiš. To, ne, samo ću skočit na sredinu pa ću pasat odem, ajde. Okej. Preman. Da. Ne, udarije si mi. Ja te bukvalno ubijem. Moraš da staneš na ivicu i onda da spamuješ. Aha, okej. Ajde. I onda spamuj. Shit. Si me na dole gurno, ajde opet. Znam, ti treba da skočiš. Fuck, čekaj, ajde ovdje se popni, ovdje skoči, znači na ovaj viši blok, znači viš sa strane ovdje. Ajde ja tebe. Ajde. Znači, gledaj me nepet i skoči. Okej, ovo je bilo close. Znači, znaš kako gledaj, držiš F5 i klikneš kad ja dođem, okej? To je najbolji način. Zaleti se. Okej, zaletao sam se. Sad. Fuck, ovo je bilo jako late. Znači, kasno si kliknuo. Ajmo. Za malo! What? Okej, ajde još jednom. Samo spam klikuj. Shit! Čekaj samo malo. Možda ti treba u letu da me klikneš. Ajde, zaleti se ti, ja ću iza tebe. Znači to je, tad ima veći knockback. Ja mislim da tad ima veći knockback. Okej, 3, 4, sad. Leti. To je to! Okej, i sad ti treba da skočiš tamo nekako. Čekaj, šta se desi kad stanemo ovde? Evo ga meni, ne! Ne! Okej, znači ja treba da skočiš. Dobro, okej. Nice. I sad ti treba da skočiš ovdje. Ti meni treba da sto... Ajde, parkour. Okej. What the fuck? I gdje se sad spawnujem? Ne! Sad treba da ti meni staneš ovdje. Dobro, nije problem. Ako je makar jedan ovdje, onda je. Da. Ne, kako sam pao ovaj jump? Čekaj. Je stojiš? Naravno, neću se mrdam dok ne pređeš. Okej. Ajde sad ti stoji ovdje, hoću ja prvi. Ajde. Nije mi skočilo, znači ladno mi nije skočilo, what the fuck. Aj, ja ću pokušam parkour. Kako bago je. Ajde, prvo dođi do mene. Znaš šta je fora, treba ovako skroz sa ivice bloka da skočiš. To, aj sad ti meni drži, e mi držiš. Okej, držim ti. I shift skroz unazad. Unazad, okej, držim ti. Da ne bi meni smetao dok radim skok. Okej, uspio si, odlično. I šta sad? Sad ti meni valjda treba da stojiš. Fishing rod, fuck. Morat ćeš brzo sad.
O, nemoj me zezati, Davide. Čekaj, i najgore od svega što... Čekaj. Ili imaš negde nešto da staneš, neki button ili bilo šta? Imam fishing rod samo. Okej, onda mi ti povuci nekako. Ili imaš pressure plate tu? Ajde, pokušaj da baciš fishing rod na pressure plate. Ne može, ovo je stone pressure plate. Aha, fuck. Okej, pazi sad, znači moram... Moraš me brzo uhvatiti. Uhvati me fishing rodom sad. Uhvati me sad fishing rodom. Ne, ti ja mislim da... Čekaj, jel imaš vremena da skočiš? Ne znam, pogledaj koliko se brzo skloni. Čekaj, stani da vidim. Znači, kad skočim, ima jako malo vremena. Ja mislim da nemaš vremena. Čekaj, pokušat ću, 3, 4, sad. Čak nisam ni skočio, what? Ne, sad si skroz do tamo. E, ajde. A, sad smo se zeznuli. Sad ti mene možda treba da pokupiš fishing rodom nekako. Ne mogu, mnogo si daleko, brate. Čekaj, ajde dođi ovde. Pokušao sam. E, aj sad. Uhvatio si me. Aj sad se povuci skroz nazad. I povuci me unapred. Povuci me unapred. Evo ovdje sam se pao. Ajde. Znaš koliko blizu. Čekaj, sam te zapravo bacio. Da, bacio si me skroz do sebe. Ja ću pokušati da skočim u isto vrijeme. Znači, ja ću da trčim. I ti me samo povuci. Fuck, otkočili smo se. Čekaj, mnogo si daleko se povukao. Da? Ne smiješ da se povučeš daleko jer je ovo ograničeno. Znači, 3, 4, ja ću da trčim i skočit ću i ti me onda povuci. Sad! Fuck! Ja mislim da je dovoljno, ajde imam ideju. Kaže imaš dugme pored Daki. Ne, ja ću se ubijem, ajde dođi ovamo. Okej, šta sad? Pustim, 3, 4, sad. Dobro. Šta sad, ja dođem ovdje. Ti uradiš parkour. Dobro. E sad ovdje, sad ja uradim parkour, ti mi stoji. Da. Fail. Okej. Kaže, ćorevi ste, Daki ima button. Taj button je za fishing rod, ali ne znam... Da, to je za fishing rod, ništa više. Da. Sada mi stani ovamo. Okej, stojim ti. Stojim ti. Znači, ti si sad prešao tu. Ja ću da skočim na ovaj blok i ti me u istoj sekundi povuci, okej? Ne, ja mislim, dođi ovdje na sredinu. Čekaj, moš i tu, nije ni bitno. I sad kad bi se ti povukao skroz u nazad... I ti skoči. Fak, nije te povuklo. Da, nije me povuklo. Nisi me opet se zakačio. Vidio sam, ajde. Sad ja skačem. 3, 4, samo skači. Dobro. To je to, ez. Okej. Kako smo uspjeli ovo? Nice. Sada smo na levelu... Čekaj samo da vidim koliko streamamo, da nije predugačko. Okej, streamamo već 12 minuta, nice. Idemo. Znači, koji ćeš ti stranu, koji ću ja? Ja ću ovdje. Samo da vidim šta je ovo. Piše AUX 1, AUX 2, Assisted. Aha, klikni to što si kliknuo. Kao, čekaj, ja sam kliknuo ovako, gledaj. Znači to se podigne. 1, 2, moram brzo 2 dugmeta kliknem. Okej, klikni to da mi se podigne. A pored što moram brzo, hop. Aha, znači čekaj, moram da se ubijem. Stani, znači reci mi kad to uradiš. Kaže mi hop i onda ja treba da skočim na taj blok. Ajde, 3. 4, sad. Hop. Okej, uspio sam. Sad drugi. Isto to uradi. Da li ću moći da stignem? Zato što ovo je baš daleko, pazi. Možda ti ćeš hop. Okej, znači kaži hop istom brzinom, znači znam takt. Uradi još jednom za test. Čekaj, jel viš ovo? Znaš šta je fazon? Ja moram jako brzo prvo drugu i onda da dotrčim do trećeg duga. Idemo ponovno. Nema veze, znači reci hop. Reci hop i onda ću ja da vidim koliko ti treba posle tog da se podigne ovaj blok ovdje. Ne, gledaj sad, znači prvo dugme, hop, će i ponovo, hop i sad trčim do trećeg. Ne treba treći, samo ta prva dva. Sam već uradio i prošli put. Aha, okej. Hop. Okej, uradi to ponovo. Hop. Ponovo. A ja ću to spamujem. Oh, fuck! Čekaj, da li mogu odavde? Skroz ovdje da se povučem. Ajde, uradi. Čekaj, jel ti to podiže ovo gore? Da, samo mi to uradi ponovo. Skači. Jel skačiš? Da. Oh, shit! Ne. Čekaj, ajde ja. Ti da vidiš ovamo kod dugmića. Ha, okej, da skontam u čemu je fora. Zašto ja ne kontam šta ti radiš trenutno. Vidješ, imaš prvo AUX 1 i AUX 2. A šta je AUX 1? Stisni AUX 1. Pa to, znači samo jedno treba... Davide, ti si glup, samo si ovo jednom... 3, 4, sad, moraš da... Eto. A skonto sam, ajde.
Kontaš, znači ti moraš da trčiš i da skočiš u isto vrijeme. Ja ću ti reći klik i ti onda malo pre toga kreni. Znači kreni, kreni, klik i sad skoči. Rekao sam ti da kreneš. Znači gledaj sad, kad kažem klik, ti ćeš vidjeti da se to podigne. Klik. Ne, kaži jedan kad treba skočim i dva kad ti klikneš, ajde. Jedan, dva. To, znači čekaj vidim šta je sad AUX 2, assisted. Šta je AUX 2? Je se pomjerilo nešto? Ne, ništa. Ako kliknem AUX 3... Opet ništa, ja ti kažem moraš prvi pa drugi pokušaj. Fuck, okej, znači prvi, drugi. Da, prvi, drugi odmah ti se... Znači prvi... A, ne, skonto sam kako ovo radi. Kako? Bukvalno ja treba da se zaletim i ja i ti da se zaletimo. Ti stisneš jedno dugme i ja samo držim space onako. Treba iz jednog puta sve da pretrčimo. Ali ne vez, ajde jedno po jedno, možda će ovako dolaći. Aha, okej, ajde. Jedan, dva. A, yes! ne, zadnji skok si failovao. Kako si rekao, šta bi trebalo biti najbolje? Dođi ovako, da vidiš foru. Okej, da vidimo, šta je pametnica Daki u pomisli? Novo. Dobro. Idemo zajedno, ti ideš i stiskaš brzo, 1, 2, 3, ajde. Ajde, 3, 4 sat. Ja mislim da ovo neće da radi. Fuck, failovo sam, nisam kliknuo kad treba. Aj ponovo, vrati se nazad. Ali može, ja mislim da možemo ovako. Čekaj, znači nemoj da skačeš, samo hodaj, okej? Ide. 3, 4, sad, hodam. Sam? Kliknuo sam 1, kliknuo sam 2. A, prerano sam kliknuo, ipak ja mora trčim, ajde ponovo. Aha, okej. Ti si hodao. Da. Ne da hodaš, treba da trčiš, ja sam trčao. Pa ne, trčao, ali nisam skakao. Aha, okej, znači ti skači, ja hodam. Treći sad, ja hodam, ti skači. Jedan, dva... Ne, opet. Ajde, ja odbrojam 3-4 sad, vrati se, zbog pinga. Okej. Oh my god. Daki, ti si failer. Ajde. 3, stani ovdje, 3, 4, sad. Okej, ja sam malo skočio za svaki slučaj. 1, 2. Sad sam ja prije tvoj klika bio. Ne, ajde jednostavno ti ovo radi, ja sam bolji u parkuru od tebe. Ajde. Imam fishing rod inače. Nema veze, to će nam možda biti potrebno. Samo reci kad klikneš cejnice. Fuck, rekao sam cejnice out. Zašto mi je to u glavi? Ajde. Ne znam zašto, ali ovako kad pročitam to pozitivno na C inice out. Okej, nebitno. Ajde. Ja držim dugme, ti nađi ritam. Dobro, ti drži dugme i ja ću naći ritam. Ja samo držim klik, ajde. Znači ne puštaj ga. Ja ću naći ritam. Ajde, samo držim. Oh, shit. Okej, nastavi samo da držiš, ne pomeraj se s tog mjesta. Ajde, držim. Okej. Držiš ga tako? Da. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. To je... Oh my god, kako nisam mogao da uradim ovaj jump, okej. Uradi, samo drži. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. I'm done, znači gotovo. Ajde, ti drži. Ne, ti drži. Ne puštaj. Ajde, držim. To je to, uspio sam, sad ovaj drugi. E sad, ajde, držat ću klik. Okej, samo radi to. Radi ovim ritmom. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Zašto nisi kliknuo? Ja sam kliknuo sam, nego verovato ti je... Verovato si zagličio u oblaku. Vidjet ćeš na streamu, znači bukvalno sam uhvatio ritam i taman kad si ti trebao to da uradiš, nije se podiglo. Okej, 1, 2, 1, 2, 1, 2. To je to, aj se drugi. Idemo. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1. Spustilo se. Ja ću se sad ubiti, znači meni onako već druga hoće nešto da udari. Ljudi, čekaj samo da sklonim, ovdje imam staklenu čašu. Da, ima jedno od pravila, piše na početku, don't rage. Imam staklenu čašu sa Fantom, iako je ovo CD-Vita. Ali... Ostavit ću dole, znači bukvalno ću razbiti ovo ako nastavim ovo. E, Dex. Dođi samo ovamo. Dobro, šta sad? E, me vidiš? Dex. Da, vidim te. Ajde da te boostujem preko. Da me boostuješ, ha? Da, siđi od dole. Da siđem tu dole, ha? Siđi dole. Šta sad? A čekaj, ja mislim da neću moći, ajde, zaleti se ovamo. Ajde, 3, 4, sad.
Ne, nećeš da, moći da... Ne može, previše visoko. Ajde ti, ajde sad ti pokušaj, ja ću da držim, znači ti uhvati ritam i taj ritam... Ideš kako posle teško kad je dva dugmeta. Dobro, znači... Jed, prvo, drugo. Ja samo spam klikujem. Ne, držiš držiš. Držim ga, da, držim ga. Ali ono nestane posle nekog klika, posle nekoliko klika. To, uspio sam prvo, ajde. Sad drugo, kako drugo? Prvo jedan pa dva, pa jedan pa dva, tako? Samo držiš na jedan pa držiš na dva i samo se ideš levo desno. Okej, okay, jedan, dva, jedan, dva, jedan. Jel teško, a? Jeste jako, ajde, radi to. Čekaj, a što ne možemo ovako jednostavno? Kako? Ja ću stanem šta ima ovdje na kraju, šta je na kraju? Ajde, idi 1-2, idi 1-2, molim te, hoću testiram nešto. Da testiraš nešto? Da, ajde. 1-2, 1-2, 1-2. Aha, provalio sam. Šta si provalio? Čekaj, aj ponovo sad. Čekaj, šta pokušavaš, zašto si na tom bloku? Ne, Davide? Peri mi, samo, ono mi podigne sam. Zašto si na tom bloku? Koji... Zato što me samo podigne, genije. Ono me samo podigne i samo skočim s njega. Nećeš, ja sam to pokušao i ne radi, okej. Okay. OMG, ljudi slušajte, ako razbijem nešto u ovom streamu, ja se izvinjavam. Ajde ponovo, samo klikni 1-2 da testiramo, šta ti je teško? Plašim se telefona, znači moram da sklonim okej, ne bit, ajde. Samo ti reci, šta ti je teško da testiraš samo? Okej, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. Ajde, idi ponovo na prvo, drži prvo. Drhti mi ruka, bukvalno. Ponovo sam, može, ajde. 1-2, 1-2, 1-2. 1, 2. Nemam acceleration, čekaj. Ne, fuck off, ajde ti ovo radi, ovo je jako dosadno. Znači ti prvo radi ovaj prvi, znači nađi ritam, u stvari ja ću naći ritam, ti ga samo drži. 1, 2, 1, 2, 1. Aaaa, da si prvi skok failovo. Aj nastavi da radiš to. A držim, ajde, držim. Drži još. Samo ga drži ne... Drži još. Ne mogu, znači jednostavno gubim koncentraciju, okej, okay, ajde, nastavi. Nastavi da radiš to, Davide, uspećemo jednog dana. E, ajde to nastavi da radiš. A, ne radi ovo. Pokušao sam da uradim ono što si ti pokušao, ali jednostavno ne radi. Znači moram da nađem ritam. Ja bukvalno skočim kad se ono spusti. Okej, okay, moram da se koncentrišem. Svi u chatu pišu 1-2, znači svi u chatu bukvalno spamaju 1-2. Okej, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. Zabagovao sam se u blok! Zabagovao sam se u blok, okej, okay, moramo ponovo. Stani. Skoči na to u sredini. Ne, pokušao sam već. Ne, sad ćemo pokušati nešto drugo, skoči na u sredini. Dobro. I povuci se skroz nazad, skroz ko vama. Okej. Okay. Skroz. Dobro. I kad se podigne, probaj. Dobro. Kad se podigne, šta da probam? Pa da samo se zaletiš i skočiš. Okej. Okay. Ne, stani, moram da nađem ritem. 1-2. 1-2. 1-2. 1-2. 1! A, ne može. Znači koliko god da sam brz i koliko god imam ritam ne može. Nisam umro. What? Meni je mapa zabola. I meni je. Please, okay. Samo da se ne kreše server. Okej, okay. Jel radi sve kako treba? Sad baš proveravam. Oh shit. Da, samo što je timeoutovalo sve. Timeoutovalo je sve. Okej, okay, začekat ćemo samo sekund da se sredi ova mapa. Ako su uopšte sredi... Technical reasons, šta je ovo? Ako se ne sredi onda samo stavi na ni server ono. Server cijel je crko. Cijel server? Fuck, Davide, znaš da će se desiti ako spustim da uđem na server? Jel vreme da kažemo? Možda ugasiš, ovaj kako se... A ne, ali vreme da kažemo ljudima. Šta? Pa, za to. Ne još, okej, onda ću ugasiti samo kao Minecraft scenu, kako bi podigao taj server skroz ka gore. Okej, znači sad treba da... What? Gledate 2.1k ljudi. What? 2.1k ljudi, hvala vam puno što gledate. Vratio se server, ja mislim. Okej, okay, jeste. Da, upali se. Ajde... Meni neće da uđe. Sačekaj, nije se još upalio. Počeo da se pali. Aha, okej, okay, odlično. Znači ljudi, hostovali smo server na nekom random sajtu koji nudi free hosting, jer
ne znam zašto, ali Daki neće da stavi na njegov, u stvari znam zašto, ali jednostavno ne možemo da stavimo na njegovom serveru, tako da sada će vjerovatno biti malih tehničkih problema, ali uskoro ćemo da počnemo sa 1-2 mapom. Evo ga, vratilo se. Znači ova mapa se bukvalno jedan, zove 1-2 i to je to. Nastavljamo 1-2. Znači ceo chat je samo 1-2, 1-2, svi spamaju. Ali iz nekog razloga ja ne mogu da uđem, tako da ono. A kako, pa meni piše si već na serveru. Nope. To je možda neki moj klon ili tako nešto. Ali ja nisam, kucaj kick Dexrock, možda sam zaboravio. Stvarno ovdje ima tvoj shiftuješ i gledaš na dole, znaš koji fazon? Stvarno, znači moj klon. Screenshotuj me, screenshotuj me. A ne mogu te udarim ništa, bukvalno si... Dobro, nema veze, aj samo me kikuj da uđem što pre. Kick Dexrock. Ne mogu ni da te kikujem, brate, ne. Vat, znači zabao sam na server. Znači ne mogu da uđem, ja sam kao na serveru, ali nisam na serveru. Znači sad ćemo restartujemo server. Ajde. Omega, ja ću da uđem na Krokrak za to vreme, da vidimo da li ima nešto novo. Znači na Krokraku smo, tu je naša baza, ovdje imamo kod... Inače, dosta vas vidim da spamujete kao Krokrak, Krokrak, wadabalabalaba! Bukvalno ćemo sada malo da uđemo na Krokrak i vraćamo se nazad kad se server podigne. Znači, na Krokraku nema ništa novo, bukvalno. Ovdje imamo mailbox, da vidimo da li su nam dali nešto novo mailboxu. Čekaj, ja gledam sad na streamu, gdje su svi čestovi? Jesi sve čestove premestio? Da, znači, tu nisi bio tu, to je bilo... E, zašto su Zobre izobrali na serveru? Okej, verovatno se sprema neki video. Mali spoil. Okej, znači, pazi ovako. Ovdje su bili svi čestovi. Između epizoda, tačnije između live-a, svi pišu da ostanem na Krokraku. Igrat ćemo mapu pa ćemo onda doći možda na Krokrak kasnije, zašto treba da streamujemo kod Davide. Znači, pazite ovako ljudi. Svi čestovi su premešteni ovdje. Znači, u ovom čestu imamo blokove za gradnju, ovdje imamo bone meal, znači neki lik je došao i bukvalno nam je dao bone meal. Tačnije, 2-4 staka kostki, tako nešto. Nešto insane kostki, mnogo kostki nam je dao. Onda, Zobralina... Okej, ne znam šta je ovo, ali nebitno. Onda, ovdje, u ovom čestu su nam nether blokovi. U ovom čestu su nam sve rude, znači rude su malo onako lošije raspoređene, zašto me jako mrzelo da raspoređene sve ovo. Ali ako niste bili na jučerašnjem Krokrak live-u, šta smo radili, napravili smo ovu sobicu za skladištenje stvari. Znači ovdje pored će ići trap chestovi, imamo također jedan problem, znači ovaj gornji chest ne može da se otvori. A ako bi napravili da se otvori, iznad imamo ovako, moći će lako da se vidi da smo tu nešto improvizovali, tako da moramo da vidimo kako ćemo to da sredimo. Davide, da li si server podigao? Jeste, podigao se. Okej, znači idemo sada nazad na naš prelepi server da ćemo da izređujemo i da razbijemo sve što... O ne, video se IP, ja mislim. Nisam siguran, ajde stavi white listu onda. Stavi white listu ako se video IP. To je baš čudno. Samo stavi white list i edu i meni i tebi i to je to. Znači idemo sada da pokušamo da pređemo ovo. Mada to će vjerovatno da bude nevjerovatno teško. What? Server closed. Aha, hoćeš da staviš white listu. Da, white list. Ok, za to vrijeme hoću da pokažem ljudima šta smo radili. Kaže stavi staklo iznad. Da pokušam da stavim staklo. Ok, sad ćemo vidjeti da li će to dobro da izgleda. Ako ovo stvarno bude dobro izgledalo, znači hvala ti puno kogo da je to preporučio. Evo ga, 2.2k ljudi je tu. Omg, 2.2k ljudi, ovo je rekord ljudi, slikajte svi. Imam ideju. Možda ovako nešto... A ne može, zato što pazi ovako. Ovdje je ipak blok, znači ovdje ne smije biti blok, ovdje mora da bude slab. Znači ovako nešto. Fuck. Ej, video sam negdje IP i sad je server pun, brate. Stvarno? Tipa, ušlo je 10 ljudi na server, da, ne možemo da nastavimo. Oh, fuck, okej. Onda ćemo nastaviti u nekom drugom streamu. Ili ćemo da napravimo video možda, vidjet ćemo. Možda napravimo i video nastavka, znači, onako prvi deo će biti u streamu, a drugi deo će biti video nastavka, zašto sada stvarno nemamo drugi server da postavimo. Evo mene na krovu kući na Krokraku. Ajde, uđi na Krokrak, znači, pazi ovo, lik nam je preporučio. Kill, what the fuck? A, to je, okej, nećemo spoilujemo Zobrinu epizodu, znači, aha. Dobro, možda nešto Zobra sada radi, ali nebitno. Vidješ da mu je tu ova Zobralina, to mu je drugi acet. Da, znam. Inače, pogledaj ovo Davide, dođi ovdje. Dođi skroz gore ovdje. Znači, pazi ovako, lik je preporučio da stavimo staklo iznad. Ovo izgleda kao neki grob, brate. Znam, to sam ja prvi put pomislio, kao izgleda onako baš čudno. Stavite, ajde pišite šta da stavim ovdje, stavi slebove, ali malo gore, na koji način? Na gornjem bloku slebove stavi. Na gornjem bloku da stavim slebove? Da. Ups, fail.
Ćao Daki, kako si? Napiši ti Ćao Daki, kako si? Ćao Daki, kako si? A moraš... Okej, znači ovo izgleda veoma loše, ako ćemo iskreno. E, napadaju te dva zombija, Davide. Hoću ja da pitam Daki kako je. Čekaj, u čemu je fora, kako mi ovo da uradimo? Da vidim šta vi kažete u chatu. Ne, stavi slabove od... Pa to je to. Mogu da se otvore chestovi sad. Pa znam, mogu, ali jako ružno izgleda. Žestoko ružno jeste, izgleda. Jeste, ali znaš šta možemo? Šta? Jel mogu se naprave slabovi od onog polišta? Fak, povećao sam sensitivity od Miša, sačekaj. Ok, sad je u redu. Čekaj, idem da proverim koji imamo gradivne blokove. Stavi cobblestone slab, stepenice ali kamene, staklo i karpet preko toga. Ne znam kako bi to izgledalo. Nemamo vunu, ne možemo napraviti. Stavi slab od brika, stavi slab, stavi stepenice. A, to neće lepo. Ne, nešto mi puca. Ako mi dođe creeper s leđa, znači ja ću bukvalno ono da poludim. Neka moj pas ubije ovog skeletona, to je to. Samo malo, znači da vidim šta vi kažete u chatu, šta bismo mogli ovdje uraditi. Stepenice, stavi slab na gore, možeš otvoriti kroz staklo. Kaže, možemo da otvorimo kroz staklo, jel to je istina? Ne verujem, ne. Nisam siguran za to. Ne znam šta da uradimo. Staklo je mene, zašto, ja mislim da staklo jeste... Staklo jeste... Zemlja, lišće, lišće! Da, napravimo dekoraciju sa lišćem. To je to, kogod je preporučio ovo, čekaj, napravit ću makazen i meni i tebi. Kogod je preporučio ovo, hvala ti puno, sad ćemo da vidimo da li se to stvarno radi. Inače ljudi, uskoro se bližimo 100.000 subscribera, tako da svi koji sada gledate livestream, kliknite subscribe ako još uvek niste, da pokušamo koji ćemo goal da zadamo u ovom streamu. U svakom streamu imamo kao goal za subove. Ne znam tačno ni koliko sada imam. Hajde proverim koliko sada imam. Sada imamo... Ajde, učitaj se. Ok, sada trenutno imamo 63.683 suba. Hajde da pokušamo do kraja ovog livestreama da skupimo... E, naš sam puno pauka, to je ekstra, puno možemo pauka. Karpe da napravimo. Aha, ok, čekaj samo da ja uzem malo ovih. Problem je što ćemo sad imati jako veliki problem sa ovim mobovima, znači mobovi će nas uništiti sada što je noć. Uzet ću ovako malo ovih leafsa. Ja sam uzem baš stuno, ali... Čekaj samo da uzem leafs. Koliko imaš leafsa? 12, pomada. Ja imam 51, okej, od ovog nam više neće trebati. Znači imamo 51 leafs, da vidimo kako će ovo da izgleda. Znači, ako budemo stavili ovako... I onda ovdje ovako možda... I onda ovako... Samo što ne povratim. Čekaj da uzem makaze. Ne valja. Jedino, da pokušamo stavimo tepih preko, ali ne znam kako će to izgledati. Ne, to će izgledati gore, veruj mi. Ne, Dex, šta radiš? Ne znam šta radim, pokušavam, improvizujem. Ovo u stvari ne izgleda toliko loše, kao da se... Ah, ne, neću sam sebe da tešim, izgleda ružno, znači ne može gore od ovog. Nije, lišće nije loše, ali samo glupo što se provide lišće, zato. E, ajde jednostavno da ne stavimo gornji chest, pazi ovo. Čekaj, šta je ovdje bilo? Ovdje je bio običan dirt. Znači da ne stavimo gornji chest, da ima samo dva chesta, a gore da stavimo neku dekoraciju. E da, gore da bude sign i da piše kao šta je iznad posljednog chesta. Ne, napravit ćemo najbolje item frame i da stavimo primjerak bloka. Da, to sam htio. Ja sam mislio zato što imamo samo dve peći, da stavimo još peći tu. Gde? E da, može, da. Ili crafting table, ne, bolje crafting table, imamo dve peći, kontaš, i onda bolje crafting table iznad chestova. E, Davide, malo si failovao ovaj blok. Ne, namjerno sam stavio cobblestone. Zašto? Ono, da bi mogao da ove chestove što se tamo zaglave da ih pokupim. Aha, to, okej. Čekaj sam malo da pokušamo ovako, i onda iznad bi išao crafting table. Čekaj, ali ovo mora da budu stepenice, da bi mogli ovi da se otvore, više, ovo ne može da se ovaj otvori. Da, naprimjer kad bi tu bio crafting table, da, okej. Znači tu iznad stavi stepenice, dok ja craftujem crafting table, ti radi to. Znači koliko nam treba? Jedan, treba nam 4, zar ne, znači imamo 2 mjesta. Pa bi to izgledalo otprilike, mislim da ne bi moglo da se otvori. Znaš šta možemo sad? Čekaj samo malo. Veži, U stvari ne moraš čak ni da stavljaš stepenice, pazi malo. Ne, veruj mi. Ne može da se otvori često ovako. Ne može da se otvori, da. Zato sam teo. Vidi ovo. Šta? Ovdje, fuck. Treba mi još... Ili jednostavno ovdje da stavimo ovako često. Gledaj. Šta? Ako uspijem... Fuck. Šta pokušavaš, sve mi reci. Ne, gledaj. Ovdje blok. Misliš ovdje blok? O, i gledaj sad.
Bum, i gle sad, ono izgleda s ove strane kao blok, ali možda... Da, okolim. Znam, ali... Pff, ok, ajde pokušat ćemo, i onda će ovdje gore biti item frame, ok? Ne, popuni skroz. Čekaj, ali imamo trap chestove? Trap chestove nemamo, moramo ih craftovati. Kako, šta nam treba? Treba nam ona kuka. Da, ali, ok, ti to uradi. Kako se to uopšte craftuje? Ja nisam siguran da znam. Kuka? Da. Ajme podsjeti, ja znam kako se pravi ovaj poluga. Poluga se drugačije pravi, ali... Ne mogu da se setim kako se tačno craftuje. Ja sam mislio da ti znaš, Davide. Kuka. Ajde pogledaj na Wikiju. Čekaj, ne, najbolje ovako. Ajde napišite u komentarima od čega se ona kuka pravi. Da, pišite u komentarima, znači spamite svi. Spamite kako se pravi kuka, od čega, znači koji blokovi su nam potrebni i to. E, znači ako se pre Minecrafta, u Minecraftu 1.4.7, kako se zvala ta kuka? Kako? Saplitanježica kuka. Saplitanježica kuka? Za saplitanje, zato su tripwire, znači saplitanje. Aha, da, kao tripwire. Trip. Saplesti, a... Da, da. Iron, drvo i štab, kaže lik. Ajde vidimo. Iron, drvo i štab. Iron... Znam da treba cobblestone i štab za polugu, ali... Iron, drvo i štab, ok, uraditi to. Iron, drvo i štab. Gdje je crafting table? Tu na sredini ovdje, aha, vidiš. Znači ja ću napraviti mjesta za sve ove nove chestove ovdje i onda smo završili sa ovom sobicom, ok. Znači ovdje ide ovako i onda ovdje ide još dva tu. I znači imate onako item frame i u item frame-u će biti šta je naravno u tim chestovima. Znači ovdje gore treba da stavimo stepenice, to će biti veoma lak proces, znači samo dođemo ovako. Nije iron drvo i štab, sad ćemo imamo iron drvo stick. Iron, iron stick. Drvo i štab. A string, neki kažu string drvo i stick. Pokušaj šta god možeš. Znači ovdje ide... String drvo i stick. Ovako i ovako. Okej, i šta nam sad ovdje ostaje? Čekaj. Aha, okej, to je to. Iron, drvo, string. What the fuck, samo pogledaj. Svi pišu drugačije, znači samo pogledaj kako se pravi i to je to. Da. Uštedimo vrijeme dok ja taman radim. Ajmo. Minecraft, crafting, saplitanje, žica. da ima. Oh my god. Nema rezultata. Nema rezultata. A, stavlja se drvo, štapić i iron. Wow, znači... Koliko ljudi je u stvari pogodilo, da vidimo. Ko je pogodio, pozdravit ću ga. Šalim se, ovo će biti teško. Ne, dosta njih je izgrešilo. Jel treba metal, drvo i štap, tako? Sad ću da... Znači, pozdrav za Johnny Kinga. Njegov komentar je posljednji koji je prvi pogodio. U stvari... A, evo ga. On je posljednji prvi pogodio. Čekaj, kako to da kažemo uopšte? Evo ti, DNA. Evo ti dva trap chest. Ej, napravi još, evo ti obično chest ovdje. Znači tu se ide ovako. E sad ovdje, ne, nisam htio ovo da uradim, šta radim? Inače tu imaš gore dosta drva tako da možeš iskoristiti. Znači treba mi ovako još dve stepenice ovdje da stavimo. Znači ide jedna ovako i jedna ovako, okej. I sada treba samo još da stavimo ovdje dva trapped chesta. Inače, okej, to je to, odlično. Evo ga, to je to, imam još šest, taman da popunimo sve. Nice, znači ovdje ide dva. Ne, treba nam zapravo još. Koliko nam treba? Da, mora kraftujem još. Ok, kraftuj ti koliko god treba. Znači, treba nam još, ovdje ide, da, ovdje ćemo potrošiti skoro sve. samo sekund. Ovo je baš daleko od dovoljnog. Znači, treba da stavimo ovako ovdje dva trapped chesta, znači dva double trapped chesta. Treba nam još dva, tačnije još četiri trapped chesta. Uradite još to pre. Pa će odvijem chat, da vidimo šta kažete vi. Ok, neko nas je ovdje... Samo sekund. Ok, sve smo sada sredili. Mislim da bi bilo pametno da sada pozdravljamo. Evo ti još šest trap chestova da popuniš. Imamo 2350 gledalca. Ako ovaj lik ne laže, imamo 2355 gledalca. Znači, ovo se još uvijek nije desilo. Evo, 2337. No fucking way. Ne, nema šanse, Davide. Aj slikaj, molim te, da ja ne bi morao sada ulazim. OMG! Malo screenshotovao sam ti. OMG ljudi, hvala vam svima koji sad gledaju. E Davide, treba nam još dva. Još dva? Da, treba još dva trap chesta. Da li treba još? Jep, treba još, nažalost. Wow, stanite sekund, znači... Wow, ne, nemoj da se crashuješ. Nemoj da se crashuješ, ni slučajno. Šta? Minecraft? Okej, živo je. Živi smo ljudi. We're alive. Okej,
U trenutku sam pomislio da će da se krešuje Minecraft, zašto mi onako dropuje FPS, nevjerovatno. Znam što ću da uradim, znači samo treba da uradim ovako, set priority, high, change priority. To je to, sada ne bi trebalo da laguje. Pa ti još dva trap chesta, to je sada to. Sada u redu. Još dva trap chesta i onda smo završili, nice. Čekaj, kako treba si rekao... Treba stepenice da uradimo, čekaj. U detailsu je java v, ok, set priority high i ovo ide delete obična java. Ok, sada mi ne laguje, sada imam dovoljno FPS-a za igranje. Ok, nice. Ok, znači sada smo sredili ovdje, šta nam treba za item frame? Treba nam ladder. Čekaj, mora stavimo ovo. Davide, nemamo ladder, potreban mi je ladder za ovo. Pošto da stavim... Šta pokušavaš? Šta pokušavaš? Da napravim ovaj lepo stepenicu. A ne moraš to lepo da praviš, to se jako teško primijeti da nije lepo napravljena. Oga, može ovako. Samo ako se zagledaš se vidi, da, dobro je, u redu. Čekaj, fuck. Jel' dobro sad? Da, sve u redu, znači samo treba još da stavimo item frame-ove. Oh, sorry. Item frame ne znam kako ćemo da napravimo zašto nemamo ladder. Sad je super napravljeno, sad se ne vidi. E, ovdje se vidi, ovdje si loš uradio. Fuck, šta sam loš uradio, Davide? Don't you lie to me? Ne! Ok, rip muzika. Rip muzika! Slučajno sam isključio muziku, izvinjavam se ljudi, sad ćemo ponovo da je uključimo. Ok, sada smo uključili. Ili ipak nismo. Oh gosh, ok, sad ću je ponovno uključiti. A svi rade sve, lepo samo još da vidim ovdje. Šta radiš sad trenutno? Ok, fiksovao sam sve, ne, nisam ovdje. Ok, ja sam našao ponovo našu playlistu, prelepu playlistu. Wow, sad je previše glasno. Ok, u redu je sad, odlično. I hop hop. O ne! Šta radiš? Čuo sam creepera da je pukao. Gde? U daljini. Please, samo da nije kod nas pukao. Znači da imamo posjetioce ovdje, ne može creeper da pukne samo od sebe, zar ne? To. Okej, okay, znači... Nam... Eno ga lik, vidiš. Ko je to? A, evo ga, upravo popravlja to što je pukao. Ha, to je Frodža. Yo, what's da. Up dude? What's up fam? Njemu je puklo. Okej. Okay. Okay. Sredili smo chestove, odlično. Jesmo ih sredili, znači sad samo treba da stavimo item frame-ove. Da li ima neko viška ledera ili možda kao farmu? Potrebno nam je ladder za item frame-ove, zar ne? Samo čas, evo ti sortiraj ove neke iteme, idem ja da potražim to. Dobro. Možda imamo čak, čekaj. Možda čak imamo, ali nisam siguran. Samo da postavim ove... Čekaj, ništa. Ovdje imamo samo konja. Farma nam izrasla cijela, zašto kojeg se izrasla? Wow, čekaj, stani. Pa imamo ovdje puno bone meala, možemo iskoristiti bone meal. Samo sekund. Ono. Hoću ja da razbijem sve ovo. Na što možemo sad uraditi? What the fuck, vidi oni dec kako baguje. Ajde ovako, jedna polovina da bude carrots, a druga polovina da bude wheat. Hoćeš? Ajde, daj ja ću to da sredim, samo mi daj kofu vode, staviš. Ne, znači bukvalno, evo, šta radiš? Aha, pa da bi se lakše ovako sklonilo. Znaš da ima ona automatska farma na formu? Ne, ovo ne, sipao sam u ravin, ovo će teći još 10 godina. Ok, nema veze. Inače, Davide, znaš ti onu farmu koja radi na tom principu, znači stavi se onako voda i onda kad ti povučeš ladder, tačnije kad ti povučeš lever, onda se spusti voda i automatski pokosi cijelu farmu. Mogli bi to napraviti kasnije tek. Ajde, samo čas da vidim. Koliko vas ima old schooled Minecraft YouTube gledalaca, znači, da li se ovdje neko seća The Imperial Craft kanala, znači ja sam bukvalno zbog njih počeo da snimam Minecraft. Ajde, samo mi daj malo zemlje. Malo zemlje. Ok, Ducky MC, ovdje ti bacam zemlju. Here you go, fuck, nemam, jedan da ti donesem. Da li se seća neko The Imperial Crafta ljudi, znači, bukvalno sa njima možete zahvaliti zašto ja igram Minecraft, znači ja sam od njih skontao za Minecraft, bukvalno. Nešto na taj način. Oni su davno prestali da snimaju, predno 2 godine možda. Možda tako nešto od prilike. Evo ti zemlje, David, imaš ovdje stack zemlje. Inače, jako me nervira ovaj pas, tako da ti stani tu, ne pomeraj se, tu ti je lepo, zar ne? Ok, udobno, nice. Oni su, fuck, razbio sam ovo, oni su sada obrisali kanal, ne znam zašto, pre možda nekih mjesec dana su ga obrisali, baš sam se onako iznenadio kad sam video, tako da ono rip. Biti su, valjda, ne znam tačno, mada nebitno. Sad ovdje imamo malo uglja i to je otprilike to. Sada su chestovi sređeni. Kaže Sarovix, stižem i nosim ti sve. On će nam dati. Hvala.
Znači, fuck, nema message. Ovo je zabagovana komanda na, na ovom, kako se uopšte zove, ovaj server na kom igramo. Krokrek, naravno. On će sada da nam donese malo ledera, možda će nam čak doneti i item frame, ko zna, ali, wow, slučajno sam ovo radio. Inače, Davide, ova farma će da ti nestane zašto nema vode, bukvalno. Čuti, samo čuti, veruj mi. Ali znači, ti ne znaš ovo, ti si noob. Ne, brate, dakle, ja imam, ja sam perfekcionista, čuti. Inače, kaže se Šarovix, kako sam ja rekao? Šarovix, okej, okay. Šarovix, izvinjavam se. Neću da prolazim kroz ovo, fuck ne, ja bi trebalo da osvetlim malo ovo dok imam bakla pod sebe. Ne, pao sam u ravin. Pao si u ravin, bravo DuckyMC, bravo DuckyMC. E sad mi je potreban moj pas, ali ne, neću da umrem moj pas, nope, neće se to dešavati danas. Ovde u ovaj mailbox, tu možete ostavljati, ako neko sada sa Krokreka gleda, ako imate nešto da ostavite ili da nam date neku knjigu ili bilo šta što želite da nam date do znanja, možete ostaviti ovde u ovom chestu, u mailbox. Znači, ovo je za sve igrače na Krokreku. Ok, znači, mogao bi svog psa da uvedem ovde unutra. Ne, Davide, leđa, fuck, creeper. Okej, okay, nice. Ovo je bilo lako, iskreno. Ja ću svog psa da uvedem unutra, zato što ne želim da ga ubiju mobovi. Ne znam da li to uopšte moguće, ali pas dođe unutra sa mnom. Uleći ovdje. Kiša, sad će brže da raste sve. Nice, odlično. Hajde, ulazi. Dođe, vidiš, jel ovo sam lepo uradio. Čekaj, zašto neće da uđe moj pas ovdje unutra? Yo, what's up, samo me prati ovdje. Ej, okej, okay, bukvalno mi ignoriše moj sopstveni pas. Onda stoji tu. Ko ti je kri... tu ti ne pada kiša, nice. Šta si uradio, Davide? Znaš, da budeš to efikasnija. Ovo je maksimalna efikasnost farme. Maksimalna efikasnost. Ako hoćeš maksimalnu efikasnost, treba da uradiš ovo. Znači, bukvalno samo ovo. I sad će bukvalno onako da raste nevjerovatnom brzinom. To je to. Pogledaj sada koliko će brzo da rasti. Samo gledaj, okay. Možemo staviti ovdje i samo će ovako da ide ka gore. Vžu! I samo ga skloni. Pada vžu. Kiša i još... Znam, zemljamo. Ajde, imat ćemo ovako. Ej, vidi ga Šarovix. Yo, what's up, dude? U stvari, ovo je vjerovatno on. Ne vidim ga zašto je na konju, ali moguće da je to on. Nemam dovoljno ovog... Čega? Semena. Ajde, dođi... Čekaj, šta sadiš gde? Ovdje polovine, to će bude nešto drugo, random, što ćemo posadimo da ih razdvaja. Aha, okej. Ovo je ovdje sloj. Ovo će budu što grepe, ovo ovdje pored seme, ali nemamo semena dovoljno. Nemamo semena, shit. Evis, Šarovic. On je donio kožu. Da, donio je kožu i imamo tu 14 kože, nice. Te je boj, hvala ti puno. Daj mi, šta sam htio da tražim uopšte, bone meal. Bone meal, da, bone meal. Uzmi puno bone meala, pogledaj ovaj chest, znači dođi ovdje dole, otvori ovaj ovdje chest. Ovaj tu. Taj to. Tu je malo bone meala, znači tu je veoma malo bone meala, znači bukvalno minimalno. Vidiš ti spamuje ova konzola u chatu 1. To vjerovatno nešto pokušava Zobra Lina. Zobra, smiri živce. Okej, pa pazi ovako sad. Ne, čekaj, moj armor će bukvalno da pukne, shit. Okej, nema veze. Znači sad ću ja malo tebi da pomogne sa tom farmicom, zato što vidim koliko uopšte, koliko u stvari truda ulažeš u tu farmicu, tako da sad ćemo mi malo tebi da pomognemo ovdje, da dobiješ puno sidza. Dao mi je stack ovog vune. Stack vune? Okej, to će nam biti potrebno, hvala ti puno Šarovix. Thank you so much, dude. Sad ti ovako samo razbio ovo što sam ja stavio i uzet ćeš tu puno sidza. Ne znam tačno koliko ćeš imati seedza posto ovog, ali evo imaš ovdje za sada 18 seedza. Wow, ovo nije u stvari bilo malo, što je odlično. Sad ne mogu da posadim nazad, ali okej. Okay. Ja mogu ovo malo razbijem. Ne, vidiš što ja radim, razbijem. Ja držim desni klik i znam, to kliknem radim. U levi svake 2 sekunde. Svake sekunde možda. Čekaj samo malo, znači evo tebi ostatak bone meala kog ja imam i samo posadi tu. E da, daj mi malo seedza, Davide. Daj mi seeds, da malo nahranim ove kokoške. Baci mi. Baci. Ups. Baci. 34 seeds, ja mislim okay. Da je dobro. Ja ću ti vratiti ostatak, zašto vjerovatno će iskoristiti možda 10-15 prilike. Zašto imam enchanting table sa sobom? Ok, pazite ovako, znači sada ćemo malo da nahranimo ove koke. Opet je creeper negde. Pukao je creeper ponovo. Ok, Šarovix, to je vjerovatno bio on, ali nema veze. Ja mislim da više ne mogu da ih hranim, da sam sve ne hranio. Da, bukvalno sam potrošio koliko sam i rekao. U stvari, ostalo mi je 15. Ja sam rekao da ću potrošiti 15. Koliko sam ono beše imao? Imao sam oko 36. Ne!
Ovo je bilo za malo, samo za malo da pustim sve kokoške. Ne, za malo da pustim sve kokoške iz ovog cage-a. Aha. Wow, Šaroviksa, Yuri, Skeleton. Spasit ću te. Mene put Skeleton. Molim? Mene put Skeleton. I tebe put za Skeleton, okej. Okay. E, ipak sam pustio jednu koku ili se ona sama teleportovala nekako izvan, ali okej, sada je mrtva. E, također imam 11 tu, imam više od 11. Zašto je mala... tu je, vratila se nazad. Kao da zna gde živi. Bukvalno kao da zna gde živi. I samo treba da bacim još ovih 16, okej. Okay. Hajde. Fuck, zašto si ti tu? Izvini, ali... A, nemam srce da je ubijem. Fuck off. Da vidimo šta kaže u chatu. Kako zoomirati? Aha, to je Optified mode, znači bukvalno jedan mod koji je vanilla Minecraft mod koji bukvalno svi koriste. Samo kucaš Optifine. Ako, bukvalno bez tog moda ja ne bi mogao zamislim da igram. Da, znači ja ne mogu da zamislim da igram Minecraft bez tog moda. Znači, također nam se ne bi vidjeli ni cave-ovi. Ovi cave-ovi su u stvari kao, da kažemo... Znači vidiš, farmicu. Vidiš što se mi. Sexy. Sad možemo staviti ovdje između kao nešto. Između treba, ja sam mislio, ne možemo lubenice baš da stavimo, ali... Ja, možemo da sadimo, ajde da posadimo ribe ovako. Sad ću ih posaditi ja. Evo, sad će da raste ribu ovdje. What the fuck? šalim se. Dobili smo informaciju da nas gleda 2,5k ljudi, what? Ne, to ne može biti istina. Da, što ja kad uđem na moj kanal, ja ne mogu da vidim da live streamujem. Znači, ne znam šta je to YouTube, molim te, fiksuj svoju web stranicu. Ne, ali... moraš da uđeš na drugi link skroz. Ne, zapravo možeš. Aha, imam link, imam kopiran link u clipboardu. Gleda nas 2,5 hiljade ljudi. What the fuck, okej. Znači, lajkujte svi live zato što imamo 800 lajkova, a 2,5 hiljade ljudi gleda, tako da lajkujte ako još uvijek niste. Vidiš što mi je pokazao exploit ovaj lik. Exploit, šta je to? Pa vidiš, van bordera smo. Kako? Samo sedneš na konja kod bordera i izađeš. I napolju si. Da. Izađeš i hodeš i napolju. Ne, neće. Mora se okreneš, tako. Unazad. Nope. Ne unazad, u stranu, ovamo. Okreneš se ka sautu i onda izađeš. OMG, znači... Ali pazi, skidati damage. Oh shit. Ne. Pa dođi, samo priđi bliže i neće. Wow, cool. Ok, ja ću sad da vas ostavim tu, vi tu uživajte. Ćao. Ok, vratili sam si. Kako ste se vratili? Pa možda prođeš kroz border. Aha, fuck! Možda prođeš sa druge strane nazad. Shit, ja sam očekivao da će vas zaprobiti ovdje, da ne možete da se vratite nazad. Ok, sad imamo bug, znači Davide možemo da istražujemo izvan bordera, fuck, ili ćemo da umremo. A ne možeš ništa da radiš izvan bordera. Pa da, znači bukvalno ćemo da umremo čim izađemo malo dalje. Food, ok, imamo food za njega. Ok, čuo sam 2 groma. 3 groma. 3 groma, znači da su pukli ovi malo skeletoni. Ok, evo Šarovik su food, mislim da će sad biti srećni. Ili je to ili Zobra nešto radi komandama. Ne verujem da Zobra ništa radi, zato što... Vidiš da pada kiša i očigledno da će da padaju, da će da lupaju gromovi. Vidim tamo vešticu, fuck veštica. Ljudi, samo ovako, znači imam ideju. Možemo da dođemo ovde i da uzmem neki, nešto što bi mogli da zasadimo. Šta bismo mogli, znam Davide, a ne možemo to. U stvari što da ne, hajde to da uradimo. Mislim ono izgledaće cool. Sad ćeš da vidiš, znači bukvalno samo ti zažmuri i onda otvori oči i reci mi kako ti se sviđa. U stvari dođi, stani iza ovog drveta. Čekaj, ja žmurim kod ovog drveta, ajmo. Ok, žmuri. Ne igramo se žmurke, ali... Ok, izvini, ajde. Ne moraš da brojiš. Samo nemoj da gledaš. Pa idem ja da ostavim ove stvari. Imam stek i 31 pšenicu. Stvarno? Da, treba će nam poseban čest samo za pšenicu. Ušit, malo sam slučajno ovo uradio. Ok, sada sam vratio nazad kako je bilo. Ok, Davide, ja mislim da sada... Ne, fuck, šta, zašto ne... A, tu treba soul sand da bude, samo sekund. Da. Sad iš ovaj, kako se zove, iz Nethera. Jel' tako? Zašto ne čujem? Dex? Da li si tu? Aha, evo ga. Dex je morao verovatno na kratko da se mutuje. I'm back, ovo je najgore, znači, najgore je kad vam neko uleti u sobu dok streamujete. Zašto to? Šta si uradio? Nema goreg od toga, molim? Pa pomerio si vodu za jedan blok pogrešno, sad će da nam se uništi ovo. Ne, neće Davide. Da, pomerio si na pogrešan blok, a ovo je tačno dovoljno daleko. Okej, pa na kom bloku treba da bude voda? E, tako, to je dobro, sad je dobro. Ali malo sam failovao, treba nam soul sanda, ne ovaj blok.
To, da to, hoćeš da posadi, posadiš da, ovaj... Da, da posadim Nether Wart. E, to. Okej, ja sam mislio da ovo... Soul... Jel me zezaš da nemamo Soul Sanda, Davide? Da, da nismo pokupili. Čekaj, Nether. Zašto smo uopšte išli u Nether, ako nećemo da pokupimo Soul Kupili Sand? Kupili smo sve osim toga, izgleda. Okej, okay, ljudi, ja se izvinjavam zašto smo David i ja glupi, ali šalim se. Idemo po Soul Sand, šta kažeš? Ali pazi, nemamo ni ovaj... Koga? Koga nemamo, Davide? Bilajetki liše, ne znam kako se kaže više na engleskom. Šta, šta, šta? Bilajetki liše, brate. Kako? Nether Wart, e, setio sam se. Bilajetski lišaj? Tako se zove, da, kad sam igrao Minecraft na srpskom pred 3 godine, bukvalno tako sam ga zvao i... Ostalo mi tako. Okej, okay, moram ja to da provjerim, ne vjerujem ti da se zove tako glupo. Language, language, gde je srpski, gde je srpski, gde je srpski, gde je srpski. To se zove sada, ali tako se zvao u 1.5.2 verziji. Ček, sad ćemo vidimo kako se zove. Možda se još uvijek tako zove. Okej, okay, idemo da ripnemo sad. Idemo da ripnemo, ljudi, da vidimo kako se ovo zove. Znači, bukvalno su stavili najgore moguće ime. Ja ne pitan se ko je prevodio ovo, znači... Avetinja. Ajde da srčujemo Google za avetinja. Avetinja. O, nešto me napada. Zombain. Napada me zombain. Avetinja. Šta znači avetinja? Avetinja je definicija osoba koja je luckasta, lake pameti, koja slabo shvata, glupa osoba. Znači, oni su stavili gasta za glupu osobu. Znači, možete srčovati avetinja na Googleu i sad se zove šta znači .com i tu možete naći šta znači, bukvalno. Vat, malo mi je zabugovan Minecraft. Da, vidim, onako jezik ti je. Vilajetski lišaj. Ne sam ti rekao se tako zove, brate. Dobro. A vidi, vidi kako se zove ovaj tripwire hook. Vilajetski kamen. Nemam hook. Tripwire hook se zove kuka za nagaznu žicu. Dobro, ovo je sve okej. Okay. Jel ima nešto... Grumen zla... Dobro, to baš nije loše. Makaze, pšenice, dobro, to je sve u redu. Hmm, pitan se kako se zove... šta bi moglo da se... Šta bi moglo da se zove čudno? Ništa, vraćam ja na engleski kako ne bi dobili. Da ne kažem sad šta, zašto ne volim da koristim tu reč jer nije za zajebanciju. Znaš šta sam htio da kažem. Zašto sam stavio Australije? Neće Australije. Hoću... English... United Kingdom. E, ja držim to United Kingdom, da bude onako cooked cod za ribu. Da. Ili, na primjer, kako piše Don? Dosta toga je čudno. Stani, sad ću vidjeti. Da, ovdje pada sneg negdje, mi se učinilo, what? Gde? Gde vidiš mi sneg? Na F5 sam se ovako vrtao i učinilo mi se sam vidio negdje sneg. Nope, učinilo ti se samo, ovo je bukvalno kiša. Inače, ja sam isključio kišu, zašto žestoko laguje. Znači, Davide, svi ljudi su te zvali luckasta osoba ili osoba bez mozga ili osoba lake pameti. Znači, avetinja to u stvari znači, wow. Ok, ljudi, nastavite da ga tako zovete, zato što je to u stvari opis Ducky MC. Šalim se, Davide, nemoj da to shvatiš ozbiljno, neće da te... E, šta ima ovdje u cave-u, pored bordera, da vidimo. Nikada ovo nisam istraživao. Jesi ti istraživao ovaj cave? Zašto ima baklje ovdje? Ducky MC. Ok, vjerovatno nisi ti neko drugi možda. Mada nije pokupio... Što je napisao u chatu? On hoće da uzme moje glave, 50 mojih glava. Ko? Zobra. Kaže, pazi da ne umreš. What? Meni što on je. What the fuck? Znači, Zobra hoće da... Ti zaboravi nove chestove gore, brate. Chestove gore? Da, definitivno sam zaboravio za njih. Ja hoću da razgledam ovo. Koliko stvari imamo gore? Znam, u stvari, to su sve onako svaštere. Da, to je ono, nesortirano još. Da. Mislim, nije baš nesortirano, ali onako random chestove. Ej, zašto velik leti? Yo. Dude. Aha, on je na konju. Pa se petu zabogovan. Znači ovdje gore imamo chest, wow, sorry. Znači ovdje imamo chest sa hranom, dobro, to je običan chest koji treba da stoji. Dobro, ovaj i to je random, onako, nemamo za gdje to da stavimo. To je, kako bi nazvali, svaštara, zar ne? E, sad ti se svi izvinjavaju u chatu zašto su te tako zvali. Tako treba. Što? To su dobri gledalci. Pa zašto avetinja znači osoba lake pameti, tačnije glupa osoba. Wow, šta mi laguje sad? O, ljudi, prešli smo... Wow, okej. Okay. Znači, sad imamo 93.825 subscribera. I 2.65k. 2.65... Znači, gleda ovo je... ljudi.
Ovo je najuspešniji live do sada, znači ovo je bukvalno najuspešniji live do sada. Nikad nismo imali uspešniji live. Izvini, Avetinjo. Okej, okay, idemo mi po Soul Sand. Davide, može? U Nether, da. Ajmo. Čekaj, samo da ostavim neke iteme da ne bi umro sa njima. Ja ne nosim nikad ništa. Ostavit ću ih, e, ajde, pazi ovo. Ovaj gore chest, tamo skroz napred, onaj jedan jedini što stoji sam. Da, da, da. Tu ćemo stavljati onako kad isprazniš inventory, razumeš? Samo kad hoćeš da isprazniš inventory, onda kasnije sređujemo gde nam treba, razumeš? Da, o, oh, fuck. Ovo je još uvijek napravljeno jako nebezbedno. Šta? A ne, evo ga. Sredili su u Netheru da bude bezbedan put. Stani samo sekund, sačekaj. Ducky MC. Ja sam u Netheru već. Dobro, nemoj da ideš bez mene. Hoću ja da se zabavljam u Netheru, Nether je zanimljiva stvar. Moram da kraftujem shovel zašto nemam kod sebe. Znači imamo sada shovel ovde i kraftovat ću, u stvari samo ću uzeti malo drva, to je to, idemo. Lego boys! Davide, tu si u Netheru, zar ne? A? Čekaj me ovde kod portala. Okej, okay, dex armor će da ti pukne, znam, primijetio sam, baš mi je low armor. Samo sekund malo da pojačam muziku zašto sad ništa ne čujete bukvalno. Ja popunjavam ovaj put cobblestone-om. Put cobblestone-om? Preko lava. Gde smo sad, Davide? Ja nisam sponovan. Aha, vidiš, okay, mi je jesam. Jesam, pomislio sam da se sponovan na nekom random portalu. Yo, Ducky, samo beži, sorry. Beži. Čekaj, što nisam... Što radiš? A, popunjavam cobblestone-om zato što je ovaj blok jako slab, ovaj nedrek. Ha, pa da, može bukvalno da gaz da bukvalno pukne. Avetinja može da ga sruši. Avetinja može da ga sruši. A, as, ima ovde negde soul sand ili su sve već pokupili? Čas da pokupim. Da, ti imaš onaj efficiency pickaxe. Efficiency pickaxe, da, imam efficiency 4. Probaj sad, samo drži klik i kopaj. OMG, znači ovo je fast. Zabagovan sam u bloku. Udario pigmena. Zabagovan sam u bloku, lol. Ovo toliko brzo kopa da misli da imam hack onako i onda me zabaguje. To je bilo i u prošloj sezoni Krokraka i u pretpošloj. Da, onako svakoj... nevidljivi blokovi. Da, da, nevidljivi blokovi. To se dešava u svakoj sezoni. Detektuje kao cheat. To je tako zato što server ne može stigni da... Da, kontam. Znači, bukvalno sam mrazoran, onako, pogledaj koliko brzo idem. Whee! Ali okay. Istrošen si tipa pola pikeksa već. Ne, uopšte. Idemo mi sada da nađemo Soul Sand. Soul Sanda, ali Soul Sanda nema nigde bukvalno, znači Soul Sand je nepostojeći na ovom serveru, nema ga. Ne, samo treba da... A, nešto mi upalo oko. Šta Davide? Treba da idemo ovamo, pa, prati me. Okej, ja te pratim. E, evo ga Soul Sand. Gde? Bukvalno smo prešli Soul Sand. Znate, nisam ni video. Ja sam ga primijetio. A to se lopatom kopa. Znam, pazi da ne iskopaš ispod mene zašto je ispod lava pool. Pazi, Ducky MC. A ne rizikujem dalje. Ne rizikuj ti, ja ću rizikovati svoj život. Mislim, ono kao, why not. Imam 10. Fuck, ovo neće biti dovoljno. Hajde još malo uzmemo. Gde ima još ovde? 100% ćemo naći negde ovako na putu ili su vjerovatno sve već uzeli. Vjerovatno nisu sve uzeli, znači ima toliko soul sanda. Dovoljno, ja imam 9 i ono, dovoljno. 9 imaš? Okej, onda idemo nazad. Idemo nazad. Davide, kad ćemo stream kod tebe? Trebalo bi sad u 6, ali vidjet ću. Dobro, znači za 15 minuta ćemo... Mora da se dogovorim još nešto. Da, da, da. Znači, ako bude bilo sve kako treba, za 15 minuta ćemo streamati kod Ducky-a na kanalu, tako da spremite se za to. Da. Jep! Na kanalu, šta ćemo da igramo? Biće igraćemo, i Krokrek i... Da, nastavit ćemo Krokrek gde smo stali sad i onda ćemo streamovati malo mini igara, možda betovanje i da. Ah! Okej. Okay. Ajde. Ma ne, fuck! What vidi dvorac? Pa, znam, ovo sam video. Čije je ovo? Vortez? Naša kuća je u onom pravcu, zar ne? Ne. Čekaj, kako se ovo ra... Ne, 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 Davide! Po tebe su se stvorili. Da, ne. Ponovo. Ajde ih ubijemo. A čekaj, vidiš da se oni međusobno nešto gađaju. Ajde ih samo da, ubijemo. Da, oni su počeli međusobno se gađaju, dobro je. Joj, pa sad imam bow, sad će bude lakše. Okej, okay, jedan manje. Kako lako kad imaš bow? Da, pa tebi je lako, ja nemam bow. Jako su brzi u stvari. Pa, jedan gotov, odlično. Fuck, ne mogu da ih dohvatim, znači... Previše su brzi, zašto su ovoliko brzi? Fuck, stop it. Ne. Aaaa, zagladljen sam ovde bio. Otvorio sam chest, nemoj konja da ubijaš. O, ja ubijam konja, fuck, nisam ni provalio da njega damage-ujem. Okej, ovo je mrtav. I to je to. Nice. Ja mislim da ovaj ima najviše srca. U stvari ne. Ovaj, ne. Mislim da ti hito ima verovatno najviše. Nema veze, ovaj, ono kog sam hitovao. Ovaj, da, taj, ovaj, ovaj ovdje dođe. A, okej, on je imao najviše srca, hajde ga ubijemo. Ne, zašto? Zašalim si, healovat će mu se srca.
Da. Ajde dođi, ajmo nazad ovamo, prati me. Gde nazad? Kući. Ali naša kuća nije u tom pravcu, Davide. Jeste. Da li si siguran za to? 100%. Ako jesi, onda možemo... Sve kad smo se vraćali iz Nedara u tvojoj epizodi i onda smo... E, vidi konj tamo. Jao da, ono, ovdje smo naleteli na onu šumu, zar ne? E da, sad će vjerovatno da udari opet grom neki. Toliko mi je dosta ovih gromova. Inače, koliko ja bukvalno... konja, vidi ovo? Vidim! Evo još! Oh! A rekao sam, znači rekao sam da će dođe. Pa rekao sam. Jedan gotov. Jedan gotov. Fuck. Oh, kako gotov. Me odlično. Živciraju. Gledaj sad, mi kad ubijemo ove stvoreće se još 20 novih. Ne konja da udaraš. Ne udaram konja, udaram samo skeletona. Pa, ne, ubio si konja, Davide, svaka čast. Znači, svaka ne, čast. Ne, polo srce ima konj. Ostavi ga tu, neka umre. Imamo i onako mnogo ovih konja. Ajde sad idemo nazad, možda nas neće naći ta sreća. Ima sad namjera da udari još 3 onako, gledaj sad. Ako pukne, nećemo da ih ubijamo. Omega, ovo je šuma konja ovih skeletona, znači ako hoćete skeleton konja, dođete u ovoj šumi i nađete 20. Davide, gde ideš? Ovamo su... Ovamo nam je kuće, okej, okay. Nijedan od ovih konja nije... Oh shit! Nije. Holy fuck! Slori ovdje je skeleton. Okej, okay, ubili smo ga, nice. Nice deal. Nice fam. Vidimo šta kažete ovdje. Dex vole te skeletoni. Ne vole me skeletoni, nego skeletoni vole ovu šumu. I ta šuma je zaražena sa skeleton konjima. Naša kuća je u ovom pravcu, zar ne? Ili idemo u dobrom pravcu, Davide? Treba ka nortu da ideš, ja sam došao do kuće. Ah, fuck. Ja idem na east. Znači, treba da ima na nort. Aha, okej, okay, u redu. Uskoro dolazi, Davide. Ah, zapušten mi je nos. U trenutku mi se zapušti nos. Šta ovo bilo, nemam pojma. Prosto sam zvučao čudno, ali nema veze. Ja mislim da vidim našu kuću tamo, vidim nešto da svetli. To je vjerojatno naša kuća. Nope. What? Čija je ovo kuća ovdje? Taki MC. Ne znam. Našao sam nečiju kuću. Nečiju ogromnu kuću, nešto prelepo veliko. Sad ćemo vidjeti šta je to. Ovo mi se ne sviđa, to ćemo da razbijemo. Easy. Ovo. Brrra. Ovo je Jiggyevo, vidim Jiggyev nick. Yo Jiggy, what's up dude? Šta radiš ti, Davide? Pa, samo čekam tebe da dođeš. Ja ne znam kako da dođem. Minus 300, minus 150. Gledam, sad čitam chat, ljudi znaju gdje je kuća, ti ne znaš gdje je tvoja kuća. Stvarno? E, pa ja sam onda malo failovao. Usine. Ali ovaj brz konj. Aha, znači ja sam otišao daleko od kuće, okej. Okay. Nisam znao koordinat, mislim znao sam koordinat. Možeš samo mene da pratiš, zbore. Ja sam došao. Kuća nam je... Minus 300, minus 150. Oh my god. Okej, znači u onom pravcu. Znači kuća nam je pored ove. Idem ja sada postavim ovaj soul sand što si teo ti. Okej, ja sam nekih 150 blokova udaljen, u stvari 250 blokova. Nije problem. Sad će doći ja. Dolazim mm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 
Koja je mapa? Šta? Nisam, ne razumem tačno šta si htio da pitaš sa tim pitanjem. Ali okej. Okay. Znači minus 300, minus 150, fuck, nemam hrane. Idemo minus 300, minus 150. Znači svi u chatu pišu minus 300, minus 150, onako svi znaju, ja ne znam. Okay. Treba mi ovaj nether chest. Minus 230. Nope. Evo ga, okay. Lukica 5253. Davide, dolazim ti. Evo ga, Lukica 5253. Omga, Luka, kakakakakaka. Imamo posetioce ovdje. Ej, evo ga, Dex. E, pukla ti je kapica, Dene. Imaš jednu kapicu ovamo. Idi ka kući. Ne! Samo. Pa kontaš da mi uništavaš durability. A sad si upravo zeznuo ovdje skroz. Znam da sam zeznuo sve Putič. Ovo. Bravo. Ne veze, imaš ovaj gore, kako zove, kapicu, protection je dropom. Napravit ćemo kroka kviz i jedno pitanje će biti koje su koordinate Dexove i Dakijeve kuće. Našao sam kapicu. Nice! Sad ne treba da kraftujem. Ok, idem da stavim ovo nazad u naš nether chest. Nether chest, gdje si nether chest, please, puj. Ok, tu je nice. Što imamo? E sad, daj mi sav svoj soul sand. Mi smo već zaboravili šta ćemo da radimo. Dropao sam ti, imam samo još jedan. A ostalo sam već stavio vamo. Jesi stavio nether wart? Dođi da posadiš nether wart. Aha, okej.
Stani samo da uzmem Netherwart, stavio sam ga ovaj chest ovde. Ajde, pošto ja ovdje imamo 8 polja za... Kad je stream kod Akija, trebalo bi za nekih 15 minuta otprilike, zar ne? Pa vidjet ću. Ubrat, 2.7k ljudi gleda. Omg! Ljudi, hajde pre završetka streama da pokušamo 3000, znači podelite se prijateljima, pošaljite jednom prijatelju, znači ako većina vas pošalje jednom prijatelju, znači možda i dođemo do tih 3000. Ali ja hoću ovo da sredim, zašto ne sviđa mi se kako ovo izgleda, znači ovo će biti tu. Inače, ova farmica sad rasti nevjerovatnom brzinom. Da li bone meal radi na ovaj? Zvuči mi... Ne, ja mislim da ne radi. Da, zvuči totalno nelogično da radi. Tako da 100% ne radi, znači 100% siguran da 100% ne radi. Okej. Jel, Šarovik, what's up, dude? Šta bi mogli raditi sada? Mogli bi sačekati ovo. Ne. Će biti dosadno. Jed znam. Hajde da kupimo sedlo od likova. Ili ipak ne. To će dugo da potrebe. Možda nađemo neki bug da izađemo iz bordera. Okej, ja ću da pokušam to. Ja ću to da pokušam, pa šta bude. Šta? Ne, ipak ne. Ne postoji nikakav bug. Šta? Da izađemo izvan bordera. Može, ali ono... Oh fuck, opet sam upao. Opet si upao, Ducky MC. Bravo, Ducky MC. Zašto radimo ovo? Low clapping. Samo da čujem nešto. Može, ali ono... Okej, vi čujete sve u redu, znači sve u... Prvi put sam ušao sada u live, vidim kako chat leti, imam inače chat na telefonu, ali sada sam prvi put video na kompu, ovdje mi je chat, mogu da čitam i da vidim šta vi pišete. Sada vidim prvi put na kompu, izgleda sve okej, vama je sve to lepo, izgleda kako treba, imamo 2.7k. OMG ljudi, what the fuck je ovo? Koliko sam puta ovo rekao danas u streamu, ne znam. Ali, ko se spustio ovdje? Šarovix malo istražuje naš mine. U stvari to nije naš manj zašto ga je neko već istražio, tako da ne znam uopšte zašto tu stoji. Aj ga uništimo, David, aj ga popunimo onako blokovima kao... Šta? Bye bye. Ovaj manj koji tu stoji. E, sad imamo trenutno 93.860 subscribera. Znači, treba nam još tipa... A ne, nema šanse da stignemo do 24.000, to jednostavno ne može da se desi sada. Da. Okej, pa hajde mi onda da... Šta kaže lik, imaš obsidijan da vam spojim portal, da vam spojim portal. I može lik da nam spoji portale. U netheru, znaš. Daki? E, to bi bilo cool, ali nemamo obsidijan. Nemamo obsidijan. Fuck, možemo da iskopamo, okej. Prati me. Imamo ove efficiency 4 pickaxe. Uzmi konj, uzmi konja. Da, konja ću uzeti. Ajde, ja ću ovo. Okej, znači sada ćemo ljudi da sredimo, sada ćemo srediti ovaj portal i onda ćemo da ugasimo stream. Znači, ako ne znate o čemu se radi, u netheru možete da povežete vaš portal sa sveta, u portalu netheru i onda možete lakše da se krećete kroz nether i kroz svet, naravno. Ovdje je taj negdje obsidijan bio, okej, tu je odlično, znači koliko nam treba 10, tako? Morate zakopaš konje samo, došto će pobegne. Ha, okej, oh shit, koliko nam treba 10? Daki? Da, 10. Okej, 1, 2, ovo će malo duže da potraje, ali nema veze. Malo, ajde da čitamo chat, uradi ti Davide pozdrave. Dok ja kopam ovo, hoćeš? Ne, ugušit će se, konj. Šta? Fak. Konj će da ti se uguši. Ne znam šta mu je bilo, počeo da se guši. Ajde, radi pozdrave dok kopam ovo. Tako. Okej, ja ću da se zaglavim kod konja. A, iskopao sam već. I hajde vidimo, napišite pozdrave u chatu ako želite pozdrav, prije nego što pređemo na moj stream. Jep. Tako da dan. 2.7k ljudi, wow, okej. Ajmo ljudi na 3k. Skok, je li ovo moj konj uopšte? Idemo, 3, 4, sad. Pozdrav za Pekenzi, pozdrav za Goran Natković, Marina Grubesić, Omaleni Nishimura, I Vorti, Games MJ, Snježana Hođić, Nikola Kuzmanović, Jasmin Games, Neki Gamer, Neco, Just Milan HD, Kiki Gamer 1, Stefan Gaming, The Nemanja Games Mirković, Gamer PvP, LDV NN, Branislav Dimov, Joca Gaming, Jočić, kako već. Da imamo još malo, Đorđe Vucetić, Uroš Gajević, Slavčejo Seski, Marko Božović, Daba, Snežana Hođić. Dosta. Čekaj, vat, mene...
ne, zapravo, čirim, Snježana se. Valjda tako piše, sad sam izgubio. A vjerojatno slučajno onako par komentara za redom, nisam vidio. Čekaj, gdje je moj konj? Moguće da. I da, to je to. Okej, hoćemo sad kod mene na stream, pošto... Fuck, ja se nisam čuo sve vrijeme u streamu. Ja se nisam čuo. Nisam se čuo. Slučajno sam isključio mikrofon iz ne znam nijakog razloga. Ne znam koliko se nisam čuo, samo sam video spam u chatu, Dex, ne čuješ se. Ne znam koliko se dugo nisam čuo, ljudi. Ako se nisam čuo baš jako, jako dugo, ja se izvinjam, ali sada ćemo da odemo u Nether, znači prebacit ćemo se kod Akije na streamu. Možda u današnjem streamu nismo uspjeli da vređemo 3000 gledalca, ali ima sljedeći vikend. Sljedećeg vikenda ćemo također streamovati, to će vjerovatno biti Krokrek, ako ne bude Krokrek, bit će nešto drugo. Ali pokušat ćemo i sljedeći vikenda da streamujemo. Ja vam se, ljudi, svima zahvaljujem za nevjerovatan support koji mi pružate u posljednjih nekoliko dana. Znači, i juče i danas smo streamovali. Jedno veliko, veliko hvala, jedno veliko, veliko srce za sve vas koji sada pratite stream i koji redovno podržavate kanal, koji lajkujete, koji komentarišete klipove. Jednostavno, ne znam kako da vam se zahvalim. Ovo što vi radite bukvalno je promijenilo meni život na nevjerovatno, što sam htio da kažem uopšte. Jednostavno vam hvala, ne znam bukvalno šta da govorim, onako kad počnem da razmišljam o ovom, izgubim svaku reč i ne znam ni šta hoću da kažem, toliko sam srećen i hajpom da ne znam šta da kažem. Tako da hvala svima, ljudi, samo jednostavno zapamtite da sam ja nevjerovatno zahvalan za sve. Tako da to je to, ljudi, ovo je bio Dexi Daki na Krokreku i moramo da pustimo pesmu sa kojom uvijek završavamo video. Davide, da li znaš koja je to pesma? Uglavnom, da. Mogu da zamislim ritam pesme. Ajde, pokušaj ritam, da se malo cringe-ujemo na kraju. A, kako biše? Ne, okej, dosta. Ne mogu, ne, neću. Stani ovdje, pored mene. Opa. 3, 4, sad. Okej, ljudi, to je bilo to od ovog streama, ja sam oživili. Ako jeste obvezno, ostavite... Fak, ovo je preglasno. Ostavite... Like ako još uvijek niste, subscribe ako još uvijek niste, imamo Creeper u pozdini, imamo Šarovs, fuck, zaboravio sam kako se ovo čita. Šarov, Vixa, imamo Dakija koji me pogodio, koji će ubiti Creepera bovom. To je to, ljudi, vidimo se u sljedećem Krokrek Slani streamu, vidimo šta god budemo streamali, poj, bye bye. Ajde, ljudi, pređite sad kod mene na kanal. Ja, pređite sada kod Dakija.